nije došla u fabriku, Viktorija se posađala. Ako možeš samo da vidiš da su dobili kockice, pošto sad je po vremenu se čekali ništa, smo joj tamo radili. Vratili se, Viktorija je napravila tamo problem. Ja se više neće odjeti sigurno za ništa, zato što god smo imali nešto lepo, neko mora da napravi nešto, neko sranje, tako da... Dobro, stići će pismo koje šta... Tako da, oni verovatno vide šta se dešava tamo. Ako je neko, zupanite vodu, jer smo i... Sara i Zorana nisu došle, Zorana je prva koja je čakala. Da sedimo u kuću, jer je prema... Ja ne znam za to, ali stići će pismo!